30 minuta. Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moj večerašnji gost je rođen u Beogradu. Završio je režiju na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. On je scenarista i reditelj, ponekad i glumac. Radi kao fudbalski komentator na srpskom Eurosportu i Areni. On će nam reći nešto više o tome i reći će nam nešto o njegovoj knjizi Phantom Tramvaj. Čućete od njega i mnogo što se tiče filmova koje je uradio. Dakle, gost 30 minuta, Milorad Milinković. Dobro večer, dobrodošli. 30 minuta. Evo ako krenemo s onim što je najaktuelnije, to volim na samom početku emisije, u pitanju je knjiga Phantom Tramvaj u izdanju Platoa, tako? Da. O čemu se zapravo radi? Radi se o romanu, to je moj prvi roman i zapravo shvatio sam s vremenom da ima gomilu priča koju bih volao da ispričam, a koje ne mogu da stignem prosto fizički da ispričam na filmski način, jer film je li skupa zabava i ne samo što je skupa, nego je u opadanju, što bi se reklo, pokušavaju da ga unište. Mislim, ne naravno iz neke namere da sad budu zli, nego prosto ih nikog to ne interesuje. Tako da sam smislio da bi mogao da pišem, jer to je daleko jeftinije, a i može svašta se uradi. Što će reći, možete da napravite stvari koje u filmu ne možete napraviti jer su preskupe. Znači, nije nam problem da uvedete marsovce ili bilo šta, sve što je skupo za film, to u romanu može. I onda tako. Napisao sam taj roman dogovorio sam se sa Platom, oni su jako lepo, ponudio sam ga njima, oni su jako lepo reagovali i sad će, mislim, to je izašlo. Ja se nadam da ga ima u svim knjižarama, sada ako ga nema, onda ga sačekajte malo. A ono što je zanimljivo, uz taj roman treba da ide, odnosno ići će CD, ide CD, kako god hoćete, u kome ima i muzike, koja je također autorska i koja ima jako puno veze s romanom, a sad da vam ne objašnjam zašto kupite roman pa ćete vidjeti. Nije skupo. Nemojte da otkrivate da, nešto. Da, nije skupo. To da pozovemo gledalce, dakle, Phantom Tramvaj da kupe i da čitaju. O čemu uopšte Phantom Tramvaj i da li će uopšte ovaj roman, čini mi se, pisali ste dosta scenarija za vaše filmove, da. Pa hoće se pretočiti i na filmsko platno, čini mi se. Ne. Upravo to... neću, pa zato sam je napisao kao roman, zato što mislim da ne može da se pretoči na film. Možda u lepa vremena, možda. Ne, svejedno je to. Kako bih rekao, svaka neka vrsta sadržine ima neku vrstu forme u kojoj, kako bih rekao, priliči. Najbolje, ono, i sad stvari za koje ja vidim onako vizualno, vidim da bi mogli da budu film, ja pišem kao scenarija i nema potrebe da ih... Ali stvari koje baš vidim kao književnost, mislim da nemaju smisla kao film, odnosno više smisla imaju kao knjiga, onda tako počet sam i da pišem knjige, jer ima tako tih nekih priča koje nisu filmične, više su, kako bi se rekao, književne. Književne, da. Tako da nema šanse da ga gledamo Phantom Tramvaj kao film. Nije sam to neka stvar kao nisam uspio da snimim film, pa ajde napisao sam roman. Ne, nego sam pisao roman specijalno da bude roman, ne da bude film. Neuspeli film. A upravo tako. E sad, čini mi se film koji je snimljen, vi ćete me ispraviti ako grešim, je Čitulja za Escobara koji je pre dve godine, čini mi se, ili tako nešto? Danas je 2010. 2008. izašao, zapravo je snimam 2007. To tako uvijek ide, uvijek izađe malo kasnije. Retko film se snima iste godine kad izađe. Dobro. Retko, dešava se to, ali retko. Tako da, izašao je 2008. negde u martu, ja mislim, da je bila premijera. I super je prošao i bili smo najgledaniji te godine, tako dalje. I ja sam užasno zadovoljan tim filmom, samo mi je žao što ne mogu da snimam svake godine film prosto. Inače bi ja mogao... To se moje upravo pitanje nadovezuje upravo na to što je jako interesantno. Meni se čini da zaista ono što ste rekli na samom početku da čini mi se ljude negde i više i ne zanima film u zemlji, ali možda i nije tako. A sad na jedno vaše pitanje zašto radite crne komedije, pa onda kažete za komediju je najlakše dobiti novac i najlakše ih snimiti. E sad, meni se čini... Šalio sam se, naravno. Naravno, šala je u pitanju bila. Šalio se naprotiv, izvini.
Naprotiv, mislim da je mnogo sad lakše dobiti pare, pošto se okrenuo se sistem potpuno. Sad je mnogo lakše dobiti novac od države za neke jako ozbiljne stvari koje niko neće gleda. Osnovni problem filmske industrije, trenutno umetnosti, kako hoćete, nije to što, kako bih rekao, što ljudi nešto neće gledaju filmove. Oće, nemaju gde da ih gledaju, pozatvarali su bioskope, da ne pričamo o sramotu s prodajom Beograd filma, je kriminal potpuni. Posle kad budemo čitali u novinama za ono, za jedno dve godine, kad opet pronađu nekog tako što diluje drogu, da je u stvari nešto, znaš, uvijek to tako bude, kao onda se svi iznenade, jao, pa on je kupio pre ne znam dve godine. Ali kao svi znaju da je kao, ono, tako da i ovde je ta stvar. Onda je država praktično uzela stvar u svoje ruke u tom smislu da su napravili takođe vrlo pod sumnjivim okolnostima te konkurse, ali uopšte nećemo o tome. I u stvari sad je to varijanta dobiti pare za filme, otprilike biti u nekoj dobroj vezi s nekim političarima i napraviti neki kao intelektualan scenarij koji niko ne razume i koji niko neće gledati, onda je to sad velika umetnost. Ukinuli su mogućnost da se, ukinuta je generalna mogućnost da se film isplati generalno, jer niko nije radio s piraterijom. Zašto bi ljudi išli u bioskop kad mogu da skinu s interneta ili da kupe u krajnjoj liniji za 150 dinara na Knez Mihajlovoj? Zašto bi išli u bioskop kad će to nekad da vide na televiziji? Kad, generalno, a i u koji bioskop da odu? Kao kad ih je ostalo, ih je tri, ok, tri, četiri, ovi Kolose i ovi koji rade odlično, što samo pokazuje da ima ljudi koji žele da to gledaju. Međutim, to je naravno slovenačka firma i onda sad lepo mi dajemo pare pametnim Slovencima jer smo mi sami glupi da ih kupimo sami. Tako da je to sasvim u redu, okej. Okay. Ne znam šta je tako. Tako da, apsolutnom nebrigom za te neke stvari, apsolutnom nebrigom za neku vrstu zakona, poreza, kako god hoćete. Sad je snimiti film užasno skupo, skuplje nego i u bilo kojoj zemlji, okruženju, zato što su nakrikali neke poreze nenormale na filmske radnike, kao da bi sprečili pranje para, pa samim tim su ukinuli proizvodnju. I onda vam se dešava da čak i kada vam država da pare te neke male za film, tim nekim izabranim sretnicima, onda im to isto uzme kroz te poreze, tako da opet, popuno je onako nevjerovatna situacija. Priča se o tom Zekom zakonu koji nikako da izađe, koji bi bilo super. 10 godina se priča. 10 godina se priča da će da se usvoji taj neki zakon o kinematografiji, ali naravno to ih ne zanima. Tako da, što se filma tiče, tu su stvari sve gore i gore. I ne vidim nikakvu, ja prosto ne vidim svetlo na kraju tunela, možda ga ima, ali ono što jeste svetlo na kraju tunela jeste što ljudi vole da gledaju domaće filmove i dalje, hvala Bogu. I onda samim tim se prosto nekako će se uspevati da se to obnovi. Prosto moraju da se otvore, moraju se nekako napraviti bioskopi. Pogotovo po Srbiji. Ja sam se pričao sad to sa Beogradom i Beograd filmom, su u Srbiji situacija naravno duplo gora. Moraju se otvoriti bioskop, mora se nešto uraditi povodom te piraterije, moraju se smanje porezi, mora se napraviti neki zakon da se to tretira kao kulturno dobro. Mislim, prodali su Beograd film, što nisu prodali Narodni muzej ili Narodno pozorište. Isto bi neko mogao lep hotel tamo da otvori, ali u centru grada. Super je, kao odlično. Ili banku, već je to bila priča nešto o Narodnom pozorištu. Tako da to besmisno. Pa ne, ovaj već otvorio neke kafane, vjerojatno će sad bude i kockarnica i ne znam šta, umjesto ovi Bugari, Bosanci, Turci, Grci, naravno, Makedonci, tako dalje, tako dalje. E, sad smo mi pronašli još na to sve. Mi smo pronašli još i Kineze, pronašli smo i Škotlanđane, neku škotsku gardu, pronašli smo još... I svi kažu da je to njihova... Da, pronašli smo još stvari ne samo to što je ona pronašla, ona je se ograničena na Balkan, mi smo otišli malo dalje, pa se ispostavilo da to ima veze i sa Persijom i sa raznim krajevima sveta. I tako dalje, i tako dalje. Tako da... Znači, čije je pesma? Nemamo najbliže pojma. Nema pojma, da. Pa, mislim, ko može to da otkrije? Tako da, imamo, na primjer, pesma koja je po istinitnom događaju, koja je, kako se zove, Dimitrio Sine Mitre, gde smo našli ženu koja je intervjuisala ženu koja je napisala tu pesmu i čija je majka njoj to ispričala da je to neka njena rođaka, da to je neko staro vranje od pre, ne znam, 200 godina. Dobro. Nije bitno. I da se taj Dimitrio se na kraju ubio na grobu svoje žene, ovako vrlo tužna, jedna patetična pesma. I od toga svega je nastala pesma i to isto zanimljiva emisija da se vidi kako je to stvarno bilo.
Ono, klasično Romeo i Julija, on bogat, ona siromašna, nerotkinja jeste, da li će ga prevari, neće, vamo tamo. Užasno zanimljiva stvar. To je interesantno. Hoće li imati prilike da pogledamo u Srbiji možda? Nadam se da hoćemo, to sad ide na Republici Srpskoj, na RTRS-u, kako se zove, ali mislim da bit će i ovdje negde. Sigurno sad ćemo da vidimo ko će to da kupi. Da, to je bilo jako zanimljivo. Tako da, odlično. E sad, ono što između ostalog radite dosta onako, čini mi se, ste stres, onako radite puno različitih stvari, između ostalog i režirali ste dosta i spotove, radili dosta sa muzičarima i jedna od pesama Gile Šampion u izvođenju Zabranjenog pušenja, jedno proglašenje najbolje, na primjer, između ostalog ste radili sa Bajagom, Čolićem, Štulićem. E sad, koje vam je ostalo u lepom sećanju i kako ćete raditi sa muzičarima? Ajde, sa glumcima nekako već ste uigrani, čini mi se. Ja sam odrastao s muzičarima, zato što ja pre nešto sam upisao akademiju i za vreme akademije, ja sam imao bend i onda ja te sve ljude, ne sve, ali dosta tih ljudi znam iz tih mlađih dana. I meni su muzikanti, ajde da ih nazovem tako, da se ne ljute, meni su oni prirodna sredina. To je moja potpuno prirodna sredina. Ja s njima se osjećam isto kao i sa to glumcima ili direktorima fotografije i svojim kolegama i šta znam. Tako da, ja onako, to meni nije šizofreno, to je meni potpuno normalno. Tako da meni potpuno bilo prirodno da radim spotove. Ja sam, na primjer, za svoj prvi ispitni film za akademiju, na prvoj godini u stvari, pošto nešto nismo imali to sredstava već kako ide to studentarija pa to sve, ja sam svoj bend doveo u neki podrum, sam ih stavio natrag da sviraju, šta ja znam. Ja sam već prvi, taj svoj moj prvi, dakle, ispitni taj neki film je već bio neka vrsta spota. Nije baš spot, ali skoro. Uh-huh. Deo njegov je bio skoro kao spot. I tako da, naravno, to je bilo nagovor mog profesora Vlatka Gilića, koji je već negde to prepoznao, valjda. I tad još nisu bili moderni spotovi, ali vrlo brzo je to krenulo, baš kao onako bez toga. Mislim, bili su moderni ono napolju, ali ovde su tek počinjali. I onda prosto tom ekspanzijom spotova ovde, ja sam se prosto tu, kako bi rekao, našao dve moje ljubavi, a to su, kako bi se reklo, muzika i eksperimentalni filmovi. I to možete lepo spojiti da se igrate spoti. Jedina delatnost kod nas, u našem poslu, gde imate neku vrstu pune slobode izražavanja, da to može da bude i potpuno nekomercijalno, u smislu da ljudi uopšte ne moraju razumeju o čemu se to radi. Znači, možete da radite šta hoćete, potpuno onako. Jer ima tu neku vezu s muzikom, pa je onda to onako... tako da je to meni onako... A koja muzika? Šta vas privlači? Koju ste muziku tad svirali? U tom bendu? Koja je to muzika bila? To je rock neki bio, alternativa, jel? Da, alternativa, ajde da budemo tako. Alternativa, ajde da to... Ja vam nedostaje uopšte to vreme benda i tih stvari? Pa zato sad u snigu izdajem CD. Vidiš da mi nedostaje, pa da. Pošto u snigu sam izdao CD, gde su neke... Izvukao sam neke stare stvari od mog benda iz 80-ih i sad još neke nove sam snimio. Tako da... Dobro, znači u muzici ste i dalje. Dobro, e sad... Pa, ali uvek tako nađem načina, znaš, da to provučem, da ne bude sad... inače, u svakom ovom filmu, ja mislim da nema u Escobaru, ali u ostala dva, ima... Uvek uvalim neku svoju pesmu, da se čuje s radija ili ne znam nešto. Zašto ne? Poznam ljudi, nju sam godinama čeko. Zovite je šablonka, što neko bi rekao. Visoka metar i po, a 80 kila. Kad bi nokte nadogradila, bila bi Godzilla. Diže sjajne težine, mene 10 puta jača. A plače kad joj kažem da je sišla sa menjača. Mrzela je rap, ta muzika je jadna. Al u kući samo rokaju. Uvijek duga masna, al za mene krasna. Pranje samo nedeljom, to stvar je bila jasna. Kao mala beše pratilja, Rami i Šefirović. O nama bit će film, gospodin i gospođa Lamarović. Nezgodna jer popije, onda se i pobije. To bi naveo u njene
omiljene hobije. U klubu haos bude ako nemamo se pare, a tajna je da je Zeni da ti kažem, care. Don't you look at my girlfriend. Nemoj tako da mi gledaš, brate. Don't you look at my girlfriend. Jer je ona samo moja. Don't you look at my girlfriend. Don't you look at my girlfriend. Don't you look at my girlfriend. Prošavo lice sa puno bora, beše priličan problem kada skoknu smo do mora. Nije smela u kupaći pedana da se skine zbog strija i celulita. Još o tome da se brinem. Ne zanima je ništa, pedikiri, manikiri, bitno je sakriti stomak, salo oči to da viri. Pomoć naći će u više institucija. Malo plastični hirurg. Onda li posukcija. Čukljevi ko stene, koliko vole da ih mazi. Morao sam za njenu ljubav i da ih mažem i da ih pazim. Jer mali prst na nozi, zvali smo Debeljko. A ja rinto sam zbog nje kao Joksimović Željko. Tu i tamo možda podrigne, ali inače je fina. U selu su nam tepali, Predi Anđelina. Sanjao sam da mi čerka ima njene gene. Al dobih pedalu jer je bila predobra za mene. Don't you look at my girlfriend. Nemoj tako da mi gledaš, brate. Don't you look at my girlfriend. Jer je ona samo moja. Don't you look at my girlfriend. Don't you look at my girlfriend. E sad, Survivor. Otkud Survivor? Šta je? Zvali me ljudi da radim. Ali to čini mi se onako, čini mi se jako interesantno, a i vama čini mi onako... Kako da nije? Potpuno pa nešto nije, novo. Kad bi vidio takve stvari u životu. Upravo mislim, tako. Naravno. E sad, ono što je meni bilo zanimljivo jeste, kaže, snimanje je bilo skoro 24 sata i to se onako radilo, čini mi se, non stop. Jeste u smenama, naravno. Da, u smenama. Pa zamislite ljude koji bi radili nekoliko dana. Kako je izgleda ovo iskustvo? Bili ste na putu nekako 2,5 mjeseca, je li tako? To skoro 3. Mi koji smo prvi došli i posljednji otišli, skoro 3. Ovi ostali malo manje. Meni to bilo super, to je jedna od najlepših stvari koje sam ono vidio. Mislim, meni onako prosto, pošto su na odličnim mestima, tako da ovo što mogli bi odlično hotel s kockarnicom, Narodno pozorište, ili ono maknu one slike iz Narodnog muzeja, šta će one slike, tamo se drži neisplativo i tako. Tako funkcioniše i film, nažalost. Tako da ako, izvinjam se na logoreičnosti, ali ono, dobijem napad kad ono, pričamo. Ne, obično, mislim, tema ja mislim da o kojoj treba i tekako da se priča. Ja mislim da mnogi ljudi prećutkaju o tome upravo. Ja mislim da što više i više treba da se priča o tome. Pa da, ali... Bar pričom nešto pokušati. Pa da, ali generalno nas niko ne sluša. pa, znaš kako, to jeste. Ja se sjećam ono jednom kad su se glumci bunili, sad zaboravim zbog čega. Aha. U jednom trenutku. Je bilo da li to je Mio Milošević ili nešto poslije, otkud znam, oko nečeg su se bunili. U jednom trenutku su zapretili da će da prestanu da rade sva pozorišta. I naravno niko se nije osvrnuo. Apsolutno bilo, pa dobro, pa šta? Razumeš? tako da to je situacija, znaš. To je situacija koja... Koga sad to zanima da sad nešto... Koje ne zna kako će se rešiti, ali nadamo se da će se rešiti. E sad. Ma hoće, ma nema veze, znači ćemo se, evo, pišemo romane, radit ćemo TV serije. Pa upravo tako, sad mene zanima, evo ako, znači uradili ste Čitulju za Escobara, Potera za Srećkom, Mrtav Ladan, čuveni film koji vas je onako i proslavio. TV serije Dangube, Crni gruja 2, Kazneni prostor. E sad. Ove filmove, čini se, tri ste odmah napisali ste, čini mi, učestvovali u radu isto Dangube, jel tako, jesam. TV serije. E, zanima me sad, jel imate neku ideju, se nešto pišete, neki scenarij? Ja uvek imam, mislim svako od mojih kolega uvek ima po bar 5 scenarija spremnih za rad. Da. Mislim, to je prosto takva situacija, pa gledate koji će da vam uspjeti. Tako i ja. Uh-huh. Tako da, ono što je možda najzanimljivije, što mogu da najavim, mislim, ne mogu da najavim, pošto ne možemo već 2-3 godine da nađemo novac za to, pokušavamo snimimo Mrtav Ladan 2 kao film i TV seriju, jer to je neki model koji možda bude isplativ. Kad film provučete kao i TV seriju pa snimate u isto vrijeme pa onda izađete u bioskop, onda nekako to možda vam se isplati kroz TV seriju, da. Naravno. E onda kad je već takva situacija, onda smo napravili, to jest ja sam napisao
15 epizoda jednosatnih i naravno prve dve ili tri su film. A ovo ostalo što je bilo posle. I interesantno što svaka epizoda ima neki poseban žanr, igramo se sa tim nekim žanrovima i to sad čak i ne košta puno toliko, ali još uvijek nismo uspjeli da namaknemo novac, ali to bi bilo onako sigurno potpuni hit, ja bi jako volao to uradim. Eto, dobro. I glumci bi volio, pričao sam i s njima. I svi, mislim, generalno bi svi volili, samo da rekao, da, no. Upravo tako. Pa, evo, koliko je prošlo? 3 godine kako niste uradili film, ali tako? Čini mi se, pa ne? Da, pa dobro, da. Dve. Dve godine, 2008. Da, pa da. Na svake, ja sam inače na svake 3 godine snimao film, slučajno se tako pogodilo. Uh-huh. 2002. je bio Mrtvolan, 2005. Srećko i 2008. Tako da je realno očekiti da bi 2011. izgleda. Da će Bog, ajde, nadam da će se. Bog, ali, da će Bog, da. Mada, kad sam već kod toga, radim sad neki zanimljiv dokumentarac koji bi mogao da završim do kraja ove godine. Dobro. I u pitanju nešto između dokumentarnog i igranog filma, ne igranog, nema ništa igranog, izvinjam se, dokumentarnog i eksperimentalnog filma. Dobro. Bavi se bivšom nam državom i Josipom Brozom, tako da to možda bude jako zabavno. To ste već počeli da radite? Da, to da, da. Nema veze s ovim hrvatskim nikakve. Dobro, ovo je dobro, potpuno dobro. Druga neka priča o dokumentarno o Brozu i tom njegovom dvoru. Tako da, znači, to mogli bi to nešto da očekujemo kraj godine, ali tako nešto? Pa to bi mogli i da ode u bioskope, ako uspemo da opet to oko para ovamo tamo. To bi mogli da ode u bioskope, pre svega na festivale, jer to je dobra stvar za strance generalno. Jer kao napolju, na moju veliku žalost, kad kažete to Srbija, Jugoslavija, vamo tamo, oni odmah svi kažu Tito, kao, naravno. I to je stvar koja će nas pratiti, prosto je tako, šta sad. Tako da, to je stvar s kojom može lepo da se igra i koja može fino da eventualno da prođe negde napolju. Tako da, mislim, to je super. A užasno intrigantna i ono što obećavam jeste da će ljudi da izađu, da će stomaci da ih bole od smeha. Užasno je smešno. Da, užasno je smešno. Dokumentarac, a smešno. Čini mi se nekako i očekujemo od vas tako nešto. Čini mi se da nas zaboli stomak od smeha. Ja bih volao se ozbiljim, ali nikako mi ne ide. Ali teško ide. Možda kad napunim 60-70. E, dobro, ajde. E sad, bila je neka ideja da se napravi scenarija, možda je urađen scenarija po popularnoj pozorišnoj predstavi Beogradskog dramskog pozorišta Ne igraj na Engleze. I šta se dešava? Urađen je scenarija. Urađen je, da. Urađen je scenarija. Vlada koji je pisao predstavu, Đorđević, je napisao scenarijo. I nas dvojice smo malo sređivali tu. Mislim, on je pisao, nisam ja ništa. I to je projekat koji stoji, bio je na ministarstvu, nismo dobili novac za sada. To stoji tako, pa sad da vidimo, otkud znam, možda. Postoje ljudi koji se bave traženjem novca, ja ne umem to da radim. Uh-huh. Pa u sad ne znam, znači, ali to može se za nedelju dana promeni se. Upravo. Ili dobro, za godinu dana ili ne. Dobro, puno sreće sa tim projektom. Hvala. To je inače problem ovog posla, što ne znate da će se promijeniti za nedelju ili za godinu ili za pet. I što je najgore, što ne možete ništa planirati. To obično kaže kolege i vaše i glumci. Da, možete ako ste u Hollywoodu, onda planirate po 5 godina napred. Upravo. Znači, radite film, da, imam 2024. imam to negdje vremena ako biste mogli da... Da, jeste, pa upravo tako, pa to je tačno. Pa jeste. To je upravo tako. E sad, bila je također ideja, uveliko se emituje u Bosni, kao što ste mi rekli pre nego što smo ušli u studiju, jeste priča o pesmama. I to je bilo jako zanimljivo. To su kratke televizijske emisije koje govore o postanku i o čije su stvari te pesme, pa su između ostalog pesme Ruse Kose, Curo imaš, Lili Marlene, Računajte na nas i tako dalje, tako? Pa nema Računajte Nemajte na nas, ali nema za sad, možda ćemo da uredimo. To je isto zanimljiva priča, samo prosto dobro. Još i nismo završili. Što se ovih tiče pesama ostalih ima, glavna stvar je, mi smo... Birali smo pesme ne po tome koji su žanra, znači ima najrazličitih žanrova, ne po tome čak ni da li su bili najveći hitovi. Naravno, moraju da budu jako poznate jer što bi ljudi zanimalo slušaju nekoj pesmi koju ne znaju, ali ni po čak njihovom nekom značaju u odnosu muzike i šta ja znam. Jedino što nam je bilo bitno jeste da ima neka zanimljiva priča vezana za tu pesmu i da ta zanimljiva priča ima veze sa ovim podnebljem. Zato je Lili Marlene, koja je, ne znam da to gledalci znaju, prvi put pušten u Beogradu upravo. Dakle, hit je postala odavde. 42. da, na tom nekom Belgrad, ne znam kako im se zvao, neki vojni radio nemački, okupacioni. I to imate čak i u filmu kod Fassbindera,
lepo objašnjeno. U svakom slučaju, zato Lili Marlene. Ali ima ovih, ima ovih pesama koje su, koje ljudi ne znaju ko ih je pisao, pa misle da su narodne, a nisu. Ima obratno, ima pesama koje, ovaj, koje misle ljudi da su novije, a nisu. Čak su ih pisale Krunisane glave, na primjer, Što se bore, mislim, ovo je napisao Knez Mihajlo, pa je sad tu velika priča kome me posvetio, jer je on imao neke kombinacije razne sa ženama koje su onako, ovako, onako. Mm-hmm. Pa znači ima tih historijskih varijanti i ima ovih baš modernih pesama. Zanimljiva je, na primjer, pesma Mokre ulice, ono Štulići Cukić, koja je nastala tako što je Štuliću trebala gitara, pa je otišao da je pozajmi od Dejana Cukića. A Dejan Cukić je imao neku pesmu koja je imala potpuno drugi tekst, onda mu je došao i rekao, ne znam, bez vesti je teksta, ja ti napišem, da smo na kraju napravili duet. Mm-hmm. Tako da ima tih zanimljivih priča koje mi pričamo kroz te... Onda su napravljene dokumentarno, ali tako? Potpuno dokumentarno. Potpuno dokumentarno. Za sve pesme su korišćeni relevantni, dakle, izvori. Ako su stare pesme koje, jeli, nema živih svedoka, onda su korišćeni ovi, kako se zovu, istoričari, muzikolozi, stručni ljudi za to. Ako su ove novije, onda smo uzimali ljude koji su ih ili pisali ili učestvovali u tome ili, tako, ili izvodili itd. Da. Zanimljivo je, na primjer, za Ruse kose, pošto je o njoj postoji film od Bugarke, ove Adele Pere, koja je napravila film kako je, kako svi na Balkanu svojataju to pesmu Mi. Ja generalno sam prilično inertan čovjek u smislu da ja sam, da kao, da smislim pa da to napravim neku akciju, da tako nešto putujem, to mi ne bi palo napravio. Ali u isto vrijeme sam sklon svakoj avanturi kad mi neko predloži i kad neko kaže ajde, hoćeš, ja kažem hoću i šta god da mi daju, tako je, meni je to super. Tako da, to da se ide tamo na drugi kraj sveta, na pusto, pa to mi je odmah bilo super. I kao, momentalno sam pristupo, naravno. Da, sjajno, sjajno. Hoćete raditi nastavak možda, ne? Neću. Pa neću, zato što, da budem iskren, više im ne trebam, zaista. Dobro. Jer to zaista, to je reditelj, im treba tako neka vrsta reditelja, im treba za prvu sezonu, poslije im ne treba ni zašto. Zaista, nema smisla da, i na sve to ja sam im ogroman trošak, da se razumemo, i apsolutno je neisplativo plaćati mene skupo kad im ne treba. Dobro, pa da, jasno. Jednostavno. Što je jednostavno? Vrlo. Jasno i iskreno, ali tako? E sad, Mrtav Vladan je film koji je vas onako, bez obzira, bilo što čini mi se da napravite, uradite, ali opet sve što Mrtav Vladan prati, onako čini mi se... Pa to, ko band što prati prvi album uvijek. Evo, pa tako. To je tako, pa normalno, to, da. To je interesantno. I pa, sad me zanima jedna stvar. Da li vam je uopšte, i dok ste pisali scenariju, i dok ste radili na filmu, da li ste uopšte imali ideju tu da će i dan danas da se rečenice s filma prepričavaju i da ljudi vole? Jeste imali tu negde? Ne, ali mogao sam samo da se nadam. Znači, mogao sam, nije mi padalo na pamet, ali onako, mislim, padalo mi je na pamet, ali to vam zvuči onako kao što svakom pada na pamet, ne zna da dobije Oscara, razumeš? Do. Znači, padati na pamet bilo bi lepo kad bi neko dobio Oscara, ali sad što to nema šanse nikakve, razumeš? I onda ne razmišljaš, naravno, to. Dobro. Tako, kad bi sad radio sljedeći film i rekao, sad ću ovaj raditi film za Oscar, nema teorije, mislim, nema šanse da dobijete Oscar. Tako da je glupo razmišljati. Tako sam ja razmišljao, bilo bi lepo kad bi se to prepečavalo, ali sam mislio da nema teorije. Da. Na moju veliku sreću ima teorije. Ima. I te kako vole ljudi taj film. Znam, hvala. I dalje ga gledaju ponovo. Čini se kad, jer ljudi, ima neki ljudi koji gledaju po 5, 6, 10 puta film i nikada nijem dosada, ni mogu gledati non stop. A to je negdje, čini mi se, i podsjeća me i na maratonce trče počestiti. E pa to je to. To je ta stvar. To je kako bih rekao, ja bi jako, moja najveća želja bi bilo upravo kad bi Maratonci postao to što su maratonci kod tamo peva. Mm-hmm. Mislim, i ja lično mislim da ne može da im se približi, ali kao ako neko misli da može, super, meni je drago. To ću da kažem da ste tačno pomenuli stvar koja je super. Mislim, stvarno je onako... Da, interesantno. Pokazat će vreme koliko će biti. To, jel? Pokazat će vreme. To bi bilo lepo. E sad, koliko volite da eksperimentišete, može se vidi to i da ste... se bavili, čini se, glumom. I sad ja onim po podacima... Mislim, kako bih rekao, to je ono što sam pričao o avanturi. Zovu me ljudi i kažu ajde glumiš, kažem ajde. Ali svakom od tih ljudi sam rekao, i Milutinu, i Gorčinu, svima sam rekao, ljudi, nemojte me nazvati, ja to ne umem. Ja stvarno ne umem, ja mogu samo da dođem da mi kažete neke rečenice da ih izgovorim. Ja ne umem sad da ja sad, ono, kako bih rekao, da se ubacim u stanje, da se pretvaram da sam nešto što nisam. Nema teorije. Oni su rekli, ne, ti kao uđi i samo izgovaraj te rečenice tako kako misliš, neko dobro.
Vidiš, to je interesantno, ali očekaj, to je TV serija Lisice, Munje, Zemlja istina, Ljubav i sloboda. Da, da, i Raši isto, da. Je li tako? Dobro, ali mislim, s tim da ta, kako bih rekao, kako se zovu, ovo Rašino Munje, to je pojava, to je inače fora, pošto je Raša tako, ono, i to je meni bila čast, prosto jer sam znao koga je sve zvao. Znao sam da je zvao Basaru, da je zvao, ne znam, tako neke razne ljude da se pojavljaju, da je zvao Duleta Savića, da je zvao, ne znam, da. Tako neke ljude. I onda kao, ajde ti, naravno, hoću. Šta to, sedim, telefoniram, nemam ja sad tu nešto da glumim, da igram. To je kao pojava na žurci. E sad, kod Milutina je već bilo ozbiljnije i kod Gorčina tek. Kod Gorčina je bila onako, znaš, ozbiljno, kao to sam, ono, ozbiljno su me tretirali kao glumca. Ja meni to onako... Dobro. Ja sam sebe za glumca nikad u životu ne bih. Volim da se pojavim u svojim filmima. Dobro. I pojavim se u svakom, dobro. Ali kao statista. Nikad ono nešto da igram. Ano, statista sa zadatkom, u trećem planu, jel? Pa nekad i u prvom. A nekad i u prvom. Pa ne, u Mrtav Vlada nije mjesto pred Deus Ex Machina, dođem pa ubijem glavnog negativca da ga sklonim iz filma. Odlično. E sad, ono što je mene možda zanimljivije bilo, jeste fudbalski komentator na srpskom Eurosportu i Areni. I sad, otkud to? Slučajno. A i to je slučajno? Ne, potpuno slučajno, naravno. Mi smo, i moj kum Peđe i ja smo, koji pričamo zajedno tamo na tom Eurosportu. Na Areni radim sam, ali možda ćemo i tamo zajedno, vidjet ćemo. U svakom slučaju, nas dvojicu su zvali naši drugari, pošto niko nije trebao da radi kao dvojac, odnosno da budu dvojica, sad ih ima, ali tad kad su počinjali, kao su svi valjda hteli solo, zbog para, otkud znam zbog čega, jer se dele pare, jel? Pare su jedne i sad ako radiš sam toliko, ako radiš sa još nekim, onda pol. I pošto nas dvojica, ni jedan ni drugi nismo profesionalni sportski komentatori, živimo od potpuno drugih stvari i samim tim nam pare nisu toliko bitne od tog posla. Onda smo prihvatili, jednom je bilo, mislim, prvo počeli smo s fudbalom, naravno, jer je bila ideja kao gledamo fudbal i onako kući i sad pričamo to isto, samo bez psovanja, na nekom drugom mjestu isto gledamo te iste fudbale i samo još neko plaća za to i to mi je super bilo popuno, rekao, odlično. Znaš, i našim ženama je tek bilo izvrsno. Da ne gledamo kući, nego ideš, pa ne, ne, super, da se ne deremo kući, nego se deremo tamo negde drugde i kao je odlično, razumijem. Kako izgleda ovo što taj rad? Kako izgleda komentarisati nešto, a imati u vidu da vas ljudi slušaju i da vrlo morate pašljivi da budete šta pričate i da ono što kažete da nešto i ne kažete, opsujete ili ne znam. Pa ne, naravno da ne smemo te stvari da radimo. I mislim, ne bi ni radili, naravno, ali ovo... Morate nekako, čini mi se onako, ako ste strastveni u tome, ako strastveno to volite, velo morate da budete kontrolisani. A ne moram. Realno ne moramo. Realno ne moramo i zabavno je čak gledalcima kad nismo kontrolisani, znaš. Jer prosto pričamo normalno i ljudi prepoznaju nekad da to pričamo normalno i to je onda okej, da pričaš kao da si kući, kao tako da nije ono... Naravno, ne koristimo neki sad žargon, nešto, jer bi bilo bez veze, nego govorimo što književnije možemo. A opet, valjda svima dosta, znaš, sportski novine imaju onako neke fraze koje jako vole da ponavljaju i često se dešava da budu isti. I onda mi to naravno izbjegamo, pošto nema potrebe, ne govorimo tako i onda ne trudimo se da budemo, kako bih rekao, poetični u tom smislu, da kažemo, ne znam, ono, najvažnija sporedna stvar na svijetu. Znači, tako je neke kao stvari. Da. Dobro večer, prijatelji fudbala i te stvari. Trudimo se da budemo normalni i kao prirodni potpuno i to je sasvim okej. Naravno, među vremenu smo, kako bi rekli, savladali te profesionalne tehnike, pošto već to radimo 2-3 godine. Dobro. I onda smo sad skoro smo profi, onako znam. Sve znam. A, odlično. Pa da. Puno hvala što ste odvojili vreme za Art televiziju. Ja pozivim gledalce, dakle, čitajte Phantom Tramvaj, je li tako? Da, i gledajte sve što ja budem izbacio u sljedeći. I sve, naravno, gledajte sve od mog gosta. Upravo što smo pričali, gledajte i pratite njegov rad. Hvala puno što ste odvojili vreme za 30 minuta. Puno sreće u svemu što radite. Hvala. Poštovani gledalci, gledali ste još jedno izdanje emisije 30 minuta. Dakle, za sve vaše predloge, sugestije, kritike, a možda koga biste volili da vidite u ovoj emisiji, to možete uraditi putem Facebooka, dakle Dejan Jelača Show. Za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete uraditi putem YouTube-a, dakle Dejan Jelača 30 minuta.
Hvala vam što ste bili sa nama. Ostanite uz Art. Laku noć.